kupio sam napuštenu kuću za 100.000 evra i pronašao sam veliku tajnu, sad ću da vam pokažem šta je. U spavaćoj sobi ima tajni prolaz. Ja ću od ovog tajnog prolaza danas napraviti najbolju sobu. Imaćemo kompjutere i najluđe stvari ispod, ali ćemo sve to morati danas zajedno da sredimo. Prvo mora da pomerim krevet, tako da ćemo njega da ubacimo u ovu sobu ovde u dnevnu koja je u potpunom haosu. Ostavit ćemo ovde krevet, pogledaj na šta liči kuća. Rekli su mi da niko nije živeo ovde čak 10 godina. Tako da postoji šansa da možda ima duhove, ali hajde sada da uđemo u naš tajni prolaz. Čekaj da pokupimo ovo smeće. Okej, se spremni ljudi. Oh my god, ovo je previše uništeno. Imam mnogo posla danas, sve ovo moram da očistim. Ali hajde da vidimo prvo gde vode ova čudna vrata. Stani malo. Ovde iza... Znači već mogu da osetim kako smrdi ovde, fuj. Neko je pomacao sve i vrata na kraju vode do još drugih vrata. Imaju WC i ovde iza možete da se popnete gore. Čak šta? I da se vratite u dvorište kuće. Oh my god, ovo je brutalno. Znači ladno može i iz dvorišta da se izađe. Vidite ovako, ovde ima beskonačno puno posla. Zato ću ja već sad da krenem sa skupljanjem smeća. Tako da samo ću da iskrićem svo smeće ovako, to se ovako skuplja, vidite. Tako da ću morati što više ovih kutija da pomerim, a sve ovo ostalo što ne mogu tek tako da izbacim, kao recimo teglu koju moram da uhvatim i da stavim negde. Ne znam gde ću sa tim ljudi. Ne znam gde sa tim uopšte da ide. A jasno mi je, pogledajte, imamo alatku koja izgleda kao nešto što skenira, vidite što držimo u ruci i onda možemo da prodajemo stvari. Tako da ću da prodam sve ove gluposti jer mi ne treba. Trebaju glupe čizme koje 10 godina niko nije koristio, nikako. Tako da ćemo sve ovo da uništimo, čak i police. I sve odavde, inače, hoću čak i ovaj zid da probušim. Vidite kako ovdje ima zid i onda ćemo imati džinovsku sobu. Čisti, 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 čisti i to je to. Sve smo počistili, pazite sad ovako. Ova prva soba je totalno počišćena. I prije nego što sredim podove, želim da uništim zidove. Tako da treba će mi čekić koji je ovdje. Dakle, kao što vidite, imamo čekić i sad kada kliknem ovako, o! Oh my god, ovo je glasno. Mnogo puta treba da udarim da bi zapravo palo. Ajoj, opet će biti puno posla ako želim sada da srušim. Okej, ovo je lakše. Satio sam kada je zid vanji. Morat ću da se pomerim da me ne pogodi neka cigla u glavu. Okej, teže nego što sam i mislio. Uništavao sam sve zidove i sada su totalno uništeni. Pogledajte, sad već imamo jednu džinovsku sobu ovde. Okej. Ovaj tajni prolaz već sada izgleda mnogo bolje. Jedino što želim da dodam odmah sad su svetle, jer su ova gore užasna. Pogledaj šta niče. Tako da ćemo njih sve na brzinu da prodamo i da stavimo neka normalna svetla da možemo da vidimo. Kao što vidite, imam tablet preko kog mogu da kupujem sve stvari. Ovo košta 200 evra jedno. Okej, sviđa mi se, može. Stavit ćemo ih par ovako na zidu čisto da možemo da vidimo dok pravimo sve. I naravno treba nam dugmić za svetla koje ćemo da stavimo ovde. Ovo je samo privremeno, ljudi, ne brinite. Tako da sad kada kliknemo, upale se sva svetla sa strane. Okej, stavit ću i gore ovo čisto da malo jače sija. Okej, sad sve sija odlično. Sklonio sam na brzinu sada sve spoda i vreme je prvo sada da očistimo pod. Tako da, za to će nam služiti ova ovde četka. Vidite, sad imam crvenu četku u ruci i cela poenta je da ovako idemo svuda i sve što vidimo da obrišemo. Okej, imamo i na zidovima, fuj, neko se ispovraća ovde, jer ti mene zezaš. Ima još negde, vidite prljavštinu. Ovo na plafonu tačkice što vidite, to je samo neka buđ, to ćemo kasnije kada budemo krećeni da sklonimo. Tako ćemo skroz da očistimo sve ovde dole. Vidi na šta liči, ovo su dopera. Ja ne verujem. Probit ću posle ove ostale zidove, ali sad vidite otprilike već kako izgleda. Možete priznati da je mnogo bolje nego kad smo ušli. Sećate se kako iz ovog ugla izgledalo, sad nema apsolutno ništa. Siguran sam da je vaša soba u haosu, ali kada ostavite like, magično će biti skroz počišćena. Tako da uradite to sad, i ako vam je uspjelo, recite mi u komentarima, zanima me da li je nekom zapravo uspjelo. Okej, sada kreće zabavan deo, ljudi. Ovde hoću da promenim skroz podove i zidove i onda ćemo da kupimo stvari za naš bunker, a posle ćemo da ga proširimo. Tako da, hajde prvo ovako. Preko našeg tableta treba sada da izaberemo kakav ćemo pod da bude. Iskreno ja bih htio da bude ovako drveni pod jer mi se taj dosta sviđa. I sad treba skroz ovako da pretvorimo pod u drvo. Okej, sada već ozbiljnije izgleda. Nisam siguran da li hoću drvo, sad kad malo bolje pogledam. Pazite, dobro izgleda, moram da priznam. Eh, ovi odvali su mi gadni ovde, kako da ih sklonim? Znam da to treba da se ima jer ako padne kiša ili nešto, ali kako da ga... A, gadan je, fuj. Ne mogu čekićem da ga lupim. Ne, definitivno ne može. Definitivno odvode ne mogu nikako da uništim, ali to me neće sprečiti. Šta? Šta se ovo pojavilo gore, alo? Ovo ja nisam tu stavio, jer imamo već duhove u mom podrumu. Sada ćemo da provodimo zidove. Sad bih volao ja vas da pitam koju boju da iskoristim, ali ja ću sam da izaberem. Tako da, iskreno mislim da bi samo skroz bijelo moglo da izgleda dobro. Evo, sad ćemo da probamo. A, ovo je za plafon, ha, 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 ovo je samo za plafon, tako da čekaj da vidimo na šta to liči ako se stavi. E, okej, ovo izgleda zapravo dobro. I onda ćemo zidove isto tako bijelom bojom da napravimo, da se ne pravi puno razlike. Jer ja želim da ovo ima smisla, razumete, da ovo bude najbolji tajni prolaz koji ćete ikad pronaći u životu. Sada već mnogo, mnogo
mnogo bolje izgleda. Ok, vreme za zidove. Pazite sad, ja mogu da dodam stub ovako i to može da bude cool, ali će to da smanji prostoriju. Ne, želim tako. A, jasno mi je, znači, ovo su sve boje koje možemo da koristimo za naš zid. Koju biste vi uzeli od svih ovih? Ima ih stvarno puno. Konačno izašla nova sveteća Rockfam majica, koju vi možete poručiti na Rockfam shopu. Prvi put imamo sveteću majicu koja cela sija. Ovako izgleda majica kada se ugase svetla, sija u potpunosti. Najbolja stvar je što svako slovo bukvalno sija. Majica se već trenutno prodaje nevjerovatnom brzinom, zato ako je želite, požurite na shop i uzmite dok još možete. Možda svetlo plavu ili skroz belu, to sad različno. Mislim da ćemo belu. Uzimamo ovo definitivno, uzimamo najveću kanticu koju ćemo da stavimo ovde. Ok, kao što vidite, poenta je da sada stavimo i da napunimo ovako ovo i onda možemo da bojimo zid. Bam! Vidite kako izgleda. Ok, ovo će sada da bude brutalno. Znači, ne mora zid po zid, logično, nego možemo da izaberemo sve ovako. Ok, ovo sada već izgleda mnogo, mnogo bolje. Znači, kada smo ušli, bukvalno ništa od ovog nije bilo. Mislim da ćemo trošiti celu ovu kanticu boje, jer kao što vidite, ostalo je samo još malo. Zapravo ima dosta. 100% će čak imati i za ostatak ovog našeg podruma. Kako da ga zovemo? Tajna soba ili podrum? Još uvijek nisam siguran. Čekaj, stani. Ko je razbio ovaj ovdje zid? A da, ja sam. Ja ću tu da prođem. Tako da, neću da bojim taj zid jer ću ga uništavati. Malo sam glup što sam to obojio, ali ne veze. Ajde, sad kad smo već počeli, ceo ovaj deo ćemo da obojimo. Sjajno. Ljudi, ovo izgleda prebolesno dobro. Jedna mi se cveta ova kanta koju ćemo trenutno da pomerimo, stavit ćemo je ovdje, u ovaj nezavršeni deo. I pazi sad, kad se zatvore ova vrata, izgleda kao da je perfektno. Mnogo je cool. Ovo ću čak možda i da ostavim ovako na zidu, jer mi se sviđa. Samo ću ovdje malo da ih ispravim, jer ne stoje baš ravno i ovo je previše dole, tako da ćemo da ga podignemo gore. Nice. Vidite kako izgleda. E, sad ćemo ovdje da stavimo kompjutere i da izgleda brutalno. Ok, čekaj. Prvo nam treba 100 za kompjutere. Ne zezaj me, možemo da napravimo i bilijar, pikado, stoni tenis, američki futbol, sve živo, gle šta sve ima ovdje, čoveče. Ima čak i stoni futbal. Ja sam inače htio kad se ovdje uđe da imamo kompjutere, znači sa ovog zida kompjutera da možete da igrate igrice, logično da gledate moje videe, a onda kad se ovdje prolazi da ima recimo stoni futbal, stoni tenis, sve ostalo, to bi bilo 20 puta bolje. Tako da sad ćemo ovdje napravimo sobu sa kompjuterima. Tako da hajdemo koji ćemo 100 da iskoristimo. Ovo su sve neki mali i gadni, jer ima neki gaming 100, nema, ali ima gaming komp i gaming stolica od 200 evra. Ok, onda ćemo definitivno morati neki običan 100 da uzmemo. Iskreno hoću crni, zato što mislim da će se super uklopiti u prostor, tako da hajdemo kako bi to izgledalo. Ne ovako, daj rotiraj ga. Kao što vidite, kada ga rotiramo i stavimo ovako, moglo bi da bude perfektno. Ovdje ćemo jedan 100, odlično. Ovdje ćemo drugi, ja staje 3 stola, staje. To sam i htio. Znači, htio sam da imamo 3 kompjutera ovdje za 3 osobe. Ljudi, gle kako ovo već izgleda brutalno. Ok, čekaj malo, ovaj 100 da pomerimo ovamo. Mislim da bi bolje bilo kad bi ovaj 100 bio ovdje i onda možemo sve malo da ih pomerimo u desno. Da, ovo sad već mnogo, mnogo ozbiljnije izgleda. Vreme za kompjutere. E, stani, pre toga želim one stolice da kupimo. Vidi koliko ovo brutalno izgleda. Možemo da biramo boje, pazi ovo, ima zelena, plava, svaka će biti drugačija. Ako neko dođe i voli drugu boju, prvo ćemo uzeti crvenu koja izgleda ovako, tako da ćemo da je zaglavimo ovdje da stoji. Može ovako, tu je sad crvena, ali ćemo isto pored da stavimo zelenu recimo. Evo vidite da ima zelena ili bela, može bela, izgleda previše cool. Vidi ovo, slonio se me. Znači nju ćemo malo da stavimo ovako, crvenu, belu i pored možemo staviti recimo ljubičastu. Ili neku boju koja je skroz drugačija, crna, može. Ova je skroz drugačija od ostalih, tako da ćemo nju da zaglavimo ovdje. Zamislite da imate tajnu sobu sa tri kompa ovako. Ok, ja sam previše uzbuđen. Hajmo sada da stavimo kompjutere na svakom od ovih stolova. To je najbolja stvar za sada. Koristit ću ovaj koji je kao malo zakrivljeniji. Imamo manji, veći i najveći. Ok, hajde stavit ćemo ovaj... Ovo je ogromno. Nema šanse, ovo je najveći TV ikad. Nikako. Znači, uzet ću najmanje da vidimo da li taj može. Uf, taj je veliki. Ok, ništa, morat ćemo najveći da stavimo, jer to je jedino što možemo da izaberemo, što je još bolje, iskreno, što se žalim. Svi vole velike monitore, ali ovi su ga baš preterali. I ovdje treći. Ok, izgleda cool. I sad ćemo staviti tastature i miševe ovdje na svakom. Uzet ćemo naravno ovu gaming tastaturu koja je naspram ovog TV-a kao najmanja stvar na svetu. Stavit ćemo na svakom stolu istu da se ne bi posvađali čija je bolja, čija je lošija. Bam, i još miš. Vidite da imaju cool miš. Ej, kompjuter mi je ostao. Čak ima i boje, pogledajte, možda bude plava, žuta. Aj, stavit ćemo sve isto, žuta boja. Nekako mi se ovaj žuti najviše sviđa i stavit ćemo ih ovdje. E sad, kompjuter nema mjesta da bude na stolu, nema šanse. Vidite da izgleda cool. E, mogu da se menjaju boje, to mi se sviđa. I čak se možete skroz da umenjate boju. Biće skroz crni, stavit ćemo ovako da bude šaran sa svih strana. Tako da ću sad morati da stavim ovako ispod stola, jer nemam gde drugde. Sve ostalo je zauzeto, tako da će svako dobiti ovako sa desne strane svog stola i jedan gaming računar. Druže, ovo izgleda bolesno. Znači, ja bi ovdje ceo dan sedeo, igrao bi igrice neprestano. Jedino sad što ova svetla će da budu ovako iznad. Stavit ćemo ih ovdje, jer smetaju iza monitora, logično. Tako da će svako imati jedno svetlo iznad svog monitora na ovaj način. Bam! Wow, okej, ovo je brutalno. Zamislite da povežemo skroz
kroz cijelu liniju ovih svetala. Da, gledajte sad moju ideju. Čak možete da birate boju ovih svetala, možda bude bilo koja. Aj sad recimo da uzmemo plavu. Ja bi sad sva ova svetla mogao da povežem na ovaj način i onda će ceo zid da sija. Da, pa ovo je poenta, ovako se to koristi. I možete čak da ih sastavljate ovako. Ja sam to htio da kupim za svoju sobu, ali ne mogu da verujem da će sad ova soba u podrumu biti bolja nego moja u stvarnom životu. Znači sad sam već besan. Stavit ću svuda na ovaj način i ovdje sam promašio. Bam, ljudi, gle kako izgleda. Sam jako ljubomoran na ovaj podrum. E, vidi, ima mikrofon da se kupi. Može, zato što je možda neko youtuber, tako da ćemo staviti ovdje. Ja imam mikrofon u svojoj kući, logično da bi mogao da snimam. Tako da kad dođem dole u podrum, želim da mogu i tu da snimam. Stavit ćemo na svakom stolu po jedan mikrofon, pa ko hoće možda koristi, ko neće ne mora. Bam. Šta još tu možda se kupi od elektronike? Niže specijalno. Hajde da uzmemo sad recimo nekih dvosed ili trosed iza da možda se sedi. Recimo ovako nešto još kad bi bilo žuto. Vidi, ima čak i boje. Plavo, brutalno. Kad neko ko nije gamer dođe u sobu i hoće da sedi i da uživa, može to da radi ovde. Tako ćemo staviti tačno uz zid ovako iza, da može da se prođe ovde, a da može tu neko i da sedne. Treba nam neki stočić tu, to ćemo sad da stavimo. Pazi kako brutalno izgleda. Okej, sad sam već ljubomoran previše na ovo. Želim ja ovo u svojoj kući. Stavit ćemo plavi stočić da se slaže. Jao, kako ovo dobro izgleda, čoveče, ne verujem. Možemo čak sa obe strane, znači stavit ćemo ovde ovako, pomerit ćemo krevet s ove strane vamo i onda ćemo isti ovaj stočić da stavimo s ove strane, kako bi se slagalo. Kako ovo predobro izgleda, ljudi. Brutalno. Okej, ja sam previše zadovoljan s ovim. Nadam se iskreno da se i vama sviđa. Pored nove majice, ocenite sad u komentarima i ovu najluđu gaming sobu. Nego mogu i svoje recimo da stavim iza gitaru. Možda se bira boja. Okej, može crna, sviđa mi se. Stavit ćemo gitaru ovako na zidu i to možda dve. Stavit ćemo ovdje ovako jednu i između ova dva svetla ćemo staviti drugu. Neka bude žuta i evo ga. Bam. Wow. Oh my god. Koliko je dobro, čoveče. Mislim da je ovo i više nego dovoljno za prvi video, a vi ako želite nastavak, imamo ovo sve da probušimo i da produžimo ceo ovaj podrum da izgleda još bolje i veće i celu gore kuću. Ostavite like za još jer mislim da ovo početak teče gludog. Kliknite gore na sljedeći video i ne zaboravite da je nova majica sada već na šopu.